Darko, prvi utis, može samo odgovor. Darko Miličić, pjesnik uprkos poraza, prvi utis. Viš to, ova tri govnara najveća, ove dve pičke, tri pičketine od sudija su nas pokrile, eto šta je bilo. Ova pičketina, ove tri govnara, ono misle su neki kurac. Doći ću, bar jebat ću i mater u pičku svoj trojici, da, eto to, to ću poruči samo. Pičketine sve tri. Jebem li mu ja mamu nabeđenom italijansku pičku, brate. Eto to ću kažem samo. Darko, malo se smiri, pa utisci, utakmici. Ma govnar, bre, popušeni kurac, malo je to napišite, brate. Sva trojica, jedan i drugi i treći, bolje kurac kosu. Eto, to ću kažem. Slobno ste se šibali. Šta ste šibali, pičketine, jedne ne sudi ništa, ustro se, jebat ću mu kevicu, malo, ja usta, bre. Ako ima čerku i čerku ću da mu kada. Eto. Vraća, bre, veru, viš, borimo se tu, umra sam čovječe. Na infuziju sad, razumiješ, oni nas pokradu tu kogona, bre. Eto. Okay.